Pa evo ono što smo obećavali u ovoj godini, da kažem, da ćemo dalje nastaviti edukaciju naših lekara, da ćemo nastaviti i usavršavanje naših lekara. Eto, lepe vesti iz Ministarstva zdravlja. Isti su odobrili, znači, samo bih vas ispravio da imamo 5 specijalizacija. Tehnička jedna greška, zato što smo dobili još jednu iz kliničke biohemije, tako da imamo 5 specijalizacija i 5 užih specijalizacija. Naravno, radost velika, imali smo čak odobreno i više specijalizacija, međutim, zbog našeg kadrovskog stanja, nažalost, u ovom trenutku smo mogli da podelimo ovoliko i trudili smo se da od postojećih specijalističkih grana dalje nastavimo to usavršavanje i to je bitno, naravno, da bi se neka veća granica u stručnosti postavila u Zdravstvenom centru Vranje. Koje su to grane specijalizacije? Evo, znači, počeo od ginekologije, dalje transfuzije, anestezioloških grupa, neonatologije, gastroenterohepatologije. Što se tiče ovih osnovnih specijalističkih studija iz kliničke biohemije, hirurgije, internih bolesti i pedijatrije. Znači, u svakom slučaju želim uvek da kažem jednu istinu. Nažalost, u jednom prethodnom periodu nismo vodili računa o pravovremenom odabiru i usavršavanju naših lekara, tako da smo došli u jednu situaciju da smo taj neki vakum imali, onaj prazan period, gde smo, nažalost, ostali na nivou opšte prakse, nismo usavršavali ljude i zato imamo u specijalističkim granama sada velikih problema. Moram da kažem, i građani moraju da shvate, a i pacijenti naši, da stvarno nismo krivi zato što u ovom trenutku zdravstveni centar ima 3 urologa, zato što u ovom trenutku ima 4 ortopeda, gužve, postoje redovi. Da, to je naša stvarnost i, nažalost, u naredne 2,5 do 3 godine bit će tako, dok nam ne dođu novi specijalisti koji su na svojim specijalizacijama, imamo i uže specijalizacije odobrene u prošloj godini, isto smo pustili ljude, pored COVID-a, imamo aktivnih 47 specijalizacija, međutim, bit će problema u narednih 2,5 do 3 godine. Koje rešenje možete? Znate, nažalost, ovo što ja kažem, nije se vodilo računa. Niste vodili dobru kadrovsku politiku, niste vodili dobro zanavljanje kadrova. Jedan stručnjak, ako narod misli i naši pacijenti da misle da se stvori posle 5 godina, na primjer, hirurgije, to nije tačno. Tom specijalisti treba dodatno usavršavanje, praktičan rad u narednih 1,5 do 2. To je minimum minimuma, da ne kažem, gde se u tercijnim ustanovama kaže da jednom dobrom stručnjaku treba još 5 godina posle specijalizacije. Nije se vodilo računa, takvo je stanje, realno, surovo i moramo ga reći. Imaćemo probleme sa ovim kadrovima postojećim, trudimo se da prevaziđemo sve. Nažalost, osetit ćemo i mi posledice takve neadekvatne neke kadrovske politike, a osetit će, nažalost, i pacijenti. Zdravstveni centar Vranje u ovom periodu za gradsko vreme značajno dobio u opremi i savremenim dijagnostičkim aparatima. O kakvoj opremi reč, kada će biti namontirano? Jedan mali uvod, da. Ono što sam ja i na ranim konferencijama govorio, da nikada bolja saradnja između Ministarstva zdravlja, znači ovog zdravstvenog centra, jedna smo mi definitivno regionalna ustanova, kako god žele da nas prikažu, i ono što nikada neće moći da izbrišu, to su statistički podaci. Moram prvo ovo da kažem zbog nekih raznih pisanja koja nisu dobronamerna za zdravstveni centar. Ako vi imate 482.000 pregleda u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, ako imate 238.000 pregleda u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, ako imate 18.500 hospitalizacija, pa gde su ti da nam pomognu možda u tih 18.000 u vidu posteljine, možda ćebadi, možda nekih sredstava za ličnu higijenu? Sa žaljenjem moram da kažem da smo radili analizu u ovim danima, imao sam i kolegijum načelnika, gde smo donatore, ovaj zdravstveni centar živi sa donacijama, jer smo mi ustanova u blokadi. Koje veze ima ova ustanova sa blokadom i ovo rukovodstvo trenutno upravi sa 12 meseci, 13 meseci rada ovde, gde se sve plaća asignacijama? Ekonomisti znaju šta znači plaćanje
Znači, nema veze sa takvim jednim dugom. Donacije, sve sa strane. Verujte, iz upravnog Pčinskog okruga smo imali 5-6 donacije. Znači, nas više cene ljudi iz Pančeva, iz Novog Sada, iz Kragujevca, iz Smedereva, i da ne nabrajam gradove, gde je ušlo u vidu donacija skoro 3 miliona dinara. I sada da se vratim oko 2 miliona evra, znači, nismo naravno pohvaljeni da smo dobili jedan skener koji košta sitnica 36 miliona, drugi skener novi koji košta isto 36 miliona, mamograf koji je dobijen sada i očekujem sada, imam sastanak u petak u Kliničkom centru Srbije, isporuka, dinamika isporuke, nezvanično mogu da kažem do kraja novembra, ali to su neki nezvanični podaci, 21,5 milion, 6 miliona ultrazvuk, 2 sanitetska vozila, 10,5 miliona, pa zar to nije da je definitivno država, o kakvoj nazovi rekonstrukciji pričamo? Pričamo o ozbiljnoj rekonstrukciji, gde je uloženo preko 20 miliona evra, gde ovde je 40 godina, ja sam 24 godina u zdravstvenom centru Vranje kao hirurg na odeljenju hirurgije. Šta je uloženo? Nosili smo do pre dve godine pacijente iz operacione sale na nosilima, takozvanim partizanskim nosilima. I mi pričamo. I verujte, i ovom rukovodstvu je dosta onih dnevnih političkih aktivnosti u jednoj priči. Ajde da pomognemo. Mi smo došli ovde, evo godinu dana, pomažemo zdravstvenom centru. Ponosni smo što se tiče rekonstrukcije, uveli smo u red, definitivno za koji mesec ćemo imati završetak tih nekih radova, osnovnih, da tako kažem. Infektivno odeljenje, neko pohvalio da je infektivno odeljenje završeno što se tiče adaptacije i čekamo tehničku dokumentaciju i da uselimo najzad infektivno odeljenje. Pa ćemo videti kakvi su uslovi u tom novom nekom infektivnom odeljenju, a da ne pričamo o lameli A, B, i C, evo gde stavljamo krov u C bloku i već smo treći sprat uradili, da kažem, 50% poslova. To će ostati, taj C blok će ostati i radovi će tu biti. I kakve će uslove pacijente? Ja volim da vidim izraze lica naših dobronamernih građana, kakve će uslove dobiti pacijenti prvi put u istoriji. A da ne pričam o benefitu zdravstvenog centra, koji će imati dijagnostiku na jednom mestu sa 3 skenera, i to brzo dijagnostiku, apsolutno, specijalističke službe na jednom mestu. Pa zar mi ne vidimo da se pacijenti šetaju? Naravno da se šetaju, ali je rekonstrukcija u toku. Mi znamo u kakvim uslovima radi i živi interno odeljenje. Dva sprata čekaju, ali ne čekaju zbog rukovodstva, nego čekaju zbog tehničke dokumentacije. Jer nama je u A bloku drugi i treći sprat završen. Ali naravno, vi ne možete da usedite pacijente bez zvanično tehničke dokumentacije i privremene dozvole da možete da koristite objekat. Da ćete imati centralizovane gasove, intenzivnu negu po prvi put i na internom odeljenju, ono što zovu koronarna jedinica. I hvala Bogu, u narednih nekoliko meseci jedva čekamo ovome što pričamo da se namontira ta oprema i onda ćemo da vidimo puni sjaj. Kadrovski, da, u problemu smo. I bit ćemo u problemu, to je otvoreno pitanje u 23. godini kada izgubite 25 specijalista. Ali da vam kažem, nisam ja kriv što je, na primjer, moja malenkost došla na odeljenju hirurgije posle 14 godina kao prvi specijalista, gde su se stvarali feudi. Feudi od internog odeljenja, i od hirurgije, i od mnogih odeljenja. To je istina surova. I to mnoge boli. Kada ovaj direktor ove ustanove, a inače specijalista i lekar, kaže istinu, noge bole. Istina je takva. Da li vas boli ili ne, tako je. Da će nam biti teško? Biće i nama teško? Verujte, kada moj urolog ima u ovom mesecu 180 sati prekovremenog rada i ja potpišem da može da ima do 40 sati i oni se ljudi ne bune. Teško i pacijentima, kažem, teško i njima, žao mi je, mi smo ovde zbog pacijenata, ne zbog nas samih, na kraju kraju to je naša profesija. I a priori da odbacimo, nažalost, mnoge naše kolege su izgubile glavu u COVID sistemu i to su svi bacili u vodu nekim svojim komentarima koji nisu ljudski, dali su svoje živote, pa čak je procena da su lekari možda stradali kao u nekom ratu. Neka statistika koja će konačno izaći i vidjet ćemo koliko je lekara, koliko je sestara, koliko je bolničara, spremača izgubilo glavu u ovoj pandemiji. Kada niko nije smeo da proviri,
da pogleda šta se dešava. Niko nije znao kako ide COVID i ova infekcija i kako će dalje ići. A lično sam i na svojoj koži osetio šta znači. I lično na svojoj koži. Mislite da sam u nekoj ustanovi, da imenujem, imao najbolje uslove? Ni govora. Ali kada mi je bilo bolje, ja sam lično, i to mogu da potvrde i saradnici, i kolege, i osoblje, menjao manometre na bocama, kad mi je bilo bolje, kad sam bio negde na protoku od 25 litara kiselnika, pa sam iznosio guske. E, to je ono zašto smo se trudili da završimo ovaj poziv i da budemo ljudi. I ono što ja kažem, kao volim patrijarha Pavla, jer sam ga lično i upoznao, kao episkopa Raško-Prizrenskog, što kaže, budimo ljudi, iako smo Srbi. Ajde jednom da budemo ljudi i da gonimo interes našeg naroda, naših pacijenata i naše ustanove. Koliko lekara pred penzijom ovde? Ovo sada, to su, evo, rekao sam vam o specijalističkim u 23. Evo, 25 specijalista nam ide, ide nam i srednje osoblje i, što kažem, stvarno smo dobili što se tiče opreme, tu nemamo šta da zamerimo, neki budući period će biti bukvalno ono što bude naš zadatak i zadatak uprave u daljem periodu je kadrovi i oprema. Oprema za rekonstruisani deo, jer ćemo povećati posteljni fond od 543 postelje na 590, za to vam trebaju ljudi, apsolutno, i ono što ja uvek uvežem, kamo sreće, mi smo mogli i 15 specijalizacija da damo, i 15 specijalizacija, ali hajde da primimo lekare koji su nam na određenom, a ima ih 19, i to je moj zadatak, da molim i da objasnim u Ministarstvu zdravlja, hvala Bogu i sa novim ministrom koja je izuzetan stručnjak i znam lično profesorku, znam kako će se boriti za zdravstvo i očekujem, kažem, još bolje rezultate u tom pogledu. I naravno, oprema, ovo što imamo od kreveta, ljudi naivno tako shvataju, mislim, nisam u onoj opremi govorio, pa mi smo dobili 39 kompjutera, znači, sve je era digitalizacije, apsolutno, pa šta mislite koliko košta? Pa košta 20 miliona, dobili 40 kreveta, jedan krevet nam košta 1000 evra, ajde sada da u valuti pričamo, a to daje ministarstvo, portabilni ultrazvuk, 28 hiljada evra. Mislim, stvarno smo dobili i očekujemo i imamo obećanja da ćemo sve to realizovati, da uradimo ovu potporu sa kadrovima. Sve što možemo da angažujemo, da angažujemo i da kažem, posle 3 godine kada nam se prvi specijalisti vraćaju, da imamo jednu situaciju koja će mnogo biti povoljnija za ovaj centar, naravno i za pacijente. Uvek kažem, pacijent je broj jedan u čitove priči. Direktore, u kojoj grani medicine najviše potrebno ljudstvo? Pa evo, ja sam rekao gde smo tanki. Tanki smo svuda. Evo, nisam pomenuo psihijatriju, evo imamo sada, odlaze ljudi u penziju, znači imamo dvoje specijalizanata koji će opet doći za 3 godine. Na rengenu, evo sada nam idu ljudi u penziju, opet ćemo i tu biti u manjku, bez obzira što smo primali. Primali smo čak i gotove specijaliste. Ali primite, imate 2 čoveka, pa ih primite, to vam omogući, znači, ministarstvo. Iz internih, evo, tu smo išli malo dalje na te uže subspecijalizacije ili uže usavršavanje. Dobili smo isto tu specijalizaciju, ali pazite, sa novim prostorom treba planirati kadrovski, kažem, dobit ćete u površini, dobit ćete 3000 novih kvadrata, još 10.000 ćete u rekonstrukciji ubaciti i dobit ćete 50 kreveta. Nedovoljno, planiramo da uvedemo palijativu. Znate, kad dobijete pacijenta, znate da tu nema pomoći, da je to neka terminalna faza, ali nije humano vratiti pacijenta kući. On zaslužuje do zadnjeg trenutka da ima negu i da ima terapiju protiv bola i sve ostalo. Znači, planiramo, borimo se u nekoj viziji, ranijoj smo čak, imamo i jednu salu, da kažem, u intenzivnoj nezi za ove urgentne kardiološke intervencije. Govorim tako da ljudi shvate i nadamo se da ovi mladi ljudi da će se opredeliti na tu interventnu kardiologiju pa da možemo, ovo da bude stentiranje ovih pacijenata, znate, onaj zlatni period od 90 do 120 minuta, tu je najbolje nešto uraditi.
Ministarstvo daje opremu. Znači, mi smo imali ove sale, možda desetak. I u razgovoru sa ministrom, tadašnjim, hoće ljudi da daju. Imamo prostor, mi smo pravilno razmišljali, ali nemate kadrove. Znači, nemate kadrove ni interventnog kardiologa, znači internista, pa ide dalje, pa se usavrši. Tako da, trudit ćemo se da ovaj nivo zdravstvenog centra koliko toliko vratimo u neke normative, da tako kažem, i najzad da razbijemo ono što sam na početku rekao, razne feude koji su bili u zdravstvenom centru Vranje. U toku je otvoren javni konkurs za zaposlenje medicinskih sestara. To je zanimljivo na određeno vreme. Koji je to broj i koji su to kriterijumi za zaposlenje? Da li planirate da kasnije naravno i zaposlite te mlade ljude i pa to mi nekako sveža krv potrebno? Apsolutno. Po nekoj našoj analizi kadrovskog plana koji smo radili za ovu godinu, negde od srednjeg osoblja, tehničara i sestara, 93 nam je potrebno. Toliko nam po kadrovskom planu. U ovoj godini nismo dobili novi kadrovski plan i mi bi bili zadovoljni možda negde 50% od toga da ostvarimo. Ova rešenja o kojima pričamo nisu to rešenja trajna. Taj određeni status vam je na 3-6 meseci ili eventualno neke zamene. Kažem vam, ako bi statistički pratili i kada opredelite sada broj postelja, kako se to objektivno radi, po deljenjima, imamo mi tu analizu, to je ovaj neki broj za rad koji će uključiti pacijenta apsolutno da bude sagledan maksimalno u 24 časa. Naravno, sve zavisi od Ministarstva zdravlja, zavisi od Ministarstva finansija, zavisi od realnog budžeta. Znači, nije zdravstveni centar jedini u Srbiji, nego ima mnogo zdravstvenih centara. Tako da, mi se trudimo, ono što tražimo i tražili smo, borimo se i očekujemo realno, to je realna jedna priča, da i sa povećanjem broja postelja upravo dobijemo, ne kažem da će naše želje biti uslišene maksimalno, ali ja se nadam, optimista sam, makar polovina od ovog broja je zadovoljavajuće što se nas tiče. Ovde se leče pacijenti kako iz Pčinjskog okruga, tako iz Kosovskog Pomoravlja, da li svaki pacijent dolazi do svog lekara, teška je situacija, mnogo ljudi obitava, dolazi, da li je svima pružena ta adekvatna pomoć, da li imate možda probleme sa tim, ajde kažemo, predlogom tih pacijenata u bolnici, što se tiče hospitalizacije? Iskreno rečeno, mislim da smo dali maksimum i u ovom COVID-u i van COVID-a, non COVID sada, da pričamo i o pacijentima. Izuzetnu saradnju imamo sa svim ovim okolnim našim ustanovama i imamo izuzetnu saradnju, moram da kažem, i Kosovsko Pomoravlje, od Rani Luka Pasjana. Dobijemo pacijente iz Gračanice, pa dobijemo pacijente iz Mitrovice. Odlična saradnja, ti prijemi su i ti teški pacijenti su obrađeni maksimalno u domenu naše sekundarne zdravstvene ustanove. Znate, imamo i mi granice u svojim oblastima šta možemo i koliko možemo. Ono što ne možemo, tu su tercijalne ustanove. Naša tercijalna ustanova je Klinički centar Niš, naravno. Tako da smo odgovorili, lično mislim, izazovu, ako vam ovo kažem na početku sa brojkama, a morao sam da ih kažem, pazite, nije ih niko uradio sa strane. I naravno da je ovaj zdravstveni centar potreban pacijentima. Impozantna priča sa 230 i ne znam, 2-3 hiljade i 8 hiljada pacijenata, hospitalizacija, gde smo imali smanjene kapacitete. Ako vam kažem da ortopedija funkcioniše sa 7-8 kreveta, urologija sa 7-8 kreveta imali su po 24-25 kreveta, oftalmologija koja deli svoje prostore sa hirurgijom, ima svojih 5-6 kreveta, pa se snalazimo ovako i onako. Evo, imali smo u prethodnim danima apsolutno full popunjenost bolničkih kreveta. Pa ko gleda te pacijente? Opet moram da se malo vratim šire. Pa gledaju ovi ljudi koji ovde rade, sa svojim znanjem koliko znaju. Ja sam hirurg i moje znanje je ograničeno. Znači, kao specijalista opšte hirurgije znam koji je domen u nekoj abdominalnoj hirurgiji, šta ja mogu da uradim, a gde mi je granica, pa onda pošalješ neko ko se bavi, da kažem, vrhunskom medicinom iz određene oblasti. Tercijalne ustanove su priča za sebe. Mislim da smo uspešno obavili zadatak i da
smo u nekom izvršenju, da kažem, bili zadovoljavajući, nikad ne volim da kažem odlični, jer nismo, zadovoljavajući smo bili, da smo izašli i pomogli gde god smo mogli, sa našim znanjem, i to su naše kapaciteti i naše znanje je takvo. Postoje, kažem, savršene ustanove, pa i kod savršenih ustanova nije sve savršeno. Znači, bolnica je mesto gde se leče pacijenti, nažalost, mesto gde i umiru pacijenti. Dobro je da je većina zadovoljna, ima nezadovoljnih, ima dobrih lekara, da kažem, ima prosečnih lekara, ima i loših lekara, kao i u životu. Tako da, mislim da je opšti utisak da smo uspjeli nekako da te minimume kriterijuma pređemo, ako ne i više. U toku prošle i preprošle nedelje je održan naučni skup. Koliko je to važno za zdravstvenu ustanovu? Pa žao mi je što nismo tako dobili na značaju organizovati drugi simpozijum u onkološki je velika stvar, videli ste u kom broju i kakvom broju je to, ali, na primjer, neki se nisu ni setili nekim retkom da pohvale takvu jednu organizaciju, a uraditi takvu jednu organizaciju, verujte, ni malo nije lako. Imali smo 40 godina dijalize. Mi smo jedini centar nefrološki ovde, naravno, i zato sa ponosom kažem da smo koliko god pokušali da stave na niske grane, ipak smo regionalna ustanova, bit ćemo i daj Bože da se kadrovski osposobimo i ojačamo u nekom narednom periodu, da to i dokažemo mnogo više nego sada kako nas predstavljaju. Nažalost, bilo gde sam ušao, na bilo kom sastanku u zemlji Srbije i u bilo kom gradu, nas više cene i shvatili su značaj ove ustanove. A shvatili su značaj ustanove i u COVID sistemu, kako god pričali, gde smo u jednom trenutku imali po 200 pacijenata na protocima, izuzetnim da tako kažem, gde bi pozavidele i neke klinike, da kažem, koje su se bavile ovom patologijom, i veoma smo bili značajni u COVID sistemu. Naravno i van COVID sistema je lakše na kraju krajeva raditi i nadam se da ćemo sa ovom dijagnostikom, sa, kažem, sa evo ovako novim kadrovima koji dolaze, podići taj malo nivo stručnosti. U kom narednom periodu će ljudi jednolekarski taj kadar biti pojačan u vidu specijalizacija, samo to za kraj? Prosečno 47 specijalizacija, opet ponavljam, aktivnih u toku, prvi specijalizanti naši se vraćaju posle 2,5 godina, 3 godina, zavisno od specijalizacije. Sada nemate specijalizaciju, moram i to zbog javnosti da kažem. Najniže specijalizacije su 4-5 godina, to je, ja mislim da su iz opšte medicine samo još 3 godine, pa sada vidite koliko je teško formirati jednog novog stručnjaka da vam dođe, ne kažem da ga aktivno uključite u sistem lečenja, operativni, konzervativni, internistički, kako god gledali. Takva je situacija realna, da ne bi pričali bajke, ja volim tako da kažu, nemojte da nam pričate bajke, nego sagledajmo realnu situaciju i tako će biti. Bit će teško, ali, kažem, izborit ćemo se zajedno sa pacijentima. Mi smo jedna jedinstvena karika. Ja sam, da, specijalista ginekologije i akušerstva već 3,5 godine i što se tiče samog poziva, to je opet bio moj, da kažem, izbor i u tom smislu apsolutno pronalazim sebe i zadovoljan sam. Što se tiče uslova, naravno da bi mogli i trebali da budu bolji i ja očekujem da to bude tako u najskorije vreme, s obzirom da smo u toku sa rekonstrukcijom kompletnog bolničkog dela i kada se bude završila ta priča i objedinilo sve zajedno sa već otvorenim hiruškim blokom, mislim da ćemo imati adekvatne uslove za funkcionisanje, za rad, pre svega na dobrobit naših pacijenata. Kada si se odlučio na ovaj posao? Kada te motivisalo to da danas budeš ginekolog? Pa pre svega, uopšte za medicinu, ta neka želja i potreba za pomaganjem i humanost, to je nešto što
je negde, verujem, ideja vodilja svima nama koji krenemo ovim putem. A opet, sa druge strane, ginekologija kao neki dalji korak u profilisanju mom ličnom je nešto što me zainteresovalo na, još na, da kažem, studijama, osnovnim studijama, i generalno ta dinamičnost u toj grani, s druge strane kombinacija sa operativom, to je nešto što me je privuklo. Gde si studirao? U Beogradu. U Beogradu sam završio i osnovne studije i specijalističke. Zadovoljan sam, to je bio neki moj izbor, moja želja, i želeo bih da se ovom prilikom zahvalim rukovodstvu koje je imalo razumevanja i sluha za tako nešto, i naravno resornom ministarstvu koje je sa druge strane omogućilo tako tako nešto za našu ustanovu. Ovo je prvi put u istoriji zdravstvenog centra i u istoriji našeg odjeljenja ginekologije da se daje ovakva vrsta uže specijalizacije, odnosno subspecijalizacije, i zaista mi je zadovoljstvo i čast. Medicina je uopšteno gledano nauka koja je jako dinamična i koja se menja i napreduje, da kažem, iz dana u dan, i da bi se bilo u adekvatnom ritmu i u kondiciji, potrebno je da se sve to prati i isprati. U našoj oblasti postoje raznorazne edukacije, što kroz specijalizacije i uže specijalizacije, što kroz različite kurseve i druge edukacije, tako da naravno otvoren sam i za neka dalje usavršavanja. A šta te još zanima, pored, na primer, perinatologije, gde bi još mogao da usavršiš svoje znanje? Na usko nekako vezano sa perinatologijom je ultrazvučna dijagnostika. Tako da nadam se sa novom opremom koju ćemo dobijati u budućnosti, nadam se da ćemo biti u prilici da i tu vrstu dijagnostike i različite intervencije koje su vezane za rad pod kontrolom ultrazvuka izvodimo i u našem centru. Dobila sam priliku da konkurišem za specijalizacije, zbog čega sam vrlo srećna, jer sam i dobila specijalizaciju iz kliničke biohemije. Smatram da je biohemija lepa grana, zato što je bitna za postavljanje dijagnoze bolesti, a i zbog daljeg terapijskog lečenja. Svi parametri koji su, biohemija je, pokazuje koliko, kako funkcioniše naš organizam, i to na onom najmanjem nivou, na nivou ćelije, i svaka promjena u tim parametrima, laboratorijskim parametrima, ukazuje na neko oboljenje ili na mogućnost nekog oboljenja. Zbog toga ona smatram da je vrlo bitna, zato što pomaže kliničarima u kasnijem postavljanju dijagnoze, znači i u praćenju terapijskog efekta, znači efekta lečenja. Zahvalna sam rukovodstvu zdravstvenog centra što mi je omogućilo da se dalje usavršavam i da napredujem.